Baby, can you move it on the rhythm so we can get with and turn around and get us a rock and roll round? I poštovani ljudi, dobrodošao na novi video na mom kanalu. I ljudi moji, danas ćemo igrati Minecraft, nećemo igrati Egg War, nećemo igrati Hunger Games, igrat ćemo single player. Igrat ćemo single player proživljavanje. Ok, nešto sam napravio, nema veze. I čekam kako sam brzo napravio uvod, najbrži uvod dobijam ulazim u Guinnessovu knjigu rekorda. Ok, sad čekamo da nam se učita. Evo ga. Oh shit. Opcija tekstura, of course my friend, got done. Tri, dva, jedan, ok. I odmah smo se stvorili pored ovog sranja tu. Šta je ovo? Pa ga pitaj, ne znam, neću ni dolazim. Ovo je kao neka pustinska džavoli. Ok, tu imamo konje, ne zanimaju nas. Šta nas zanima? Znači, zanima nas da napravimo crafting table. Ok. 2, 3 i 4, ok. Ok, evo ga. Znači, šta sam mislio? U ovu epizodu sam mislio da napravimo bazu ovdje dolje. Oh shit, vraćam se gore. Da napravimo dalje bazu, pošto u sljedeću epizodu sam mislio da pravim gore bazu. Sad mi treba kramp i uzet ću jedan mač. Eto, ako me napadne. Uzet ću još ovoga. I uzet ću sjekiru. Tako. Ok, sad možemo sići dolje. Čekaj, uključen mi auto-jump, fuck. Ne video, control, off, ok. Evo ga. Op, oh, fuck. A crkli više. Kreće da mu ubije, a fuck, ubit ćemo. No. No shit, oh shit. Pola srca, ali moguće. Ok. Isrušam malo drveta. Pošto... Fuck, ubio me zombije zapaljene kuku. A dobro, tu smo spali. Ako su... Tu su konji, znači tu smo. Fuck, ubio me zapaljeni zombije, what the fuck. Ok. Nema veze, nastavljamo dalje. Sada da nađem iteme, evo ih. To je taj item, to su ti... Gdje mi sekira? Fuck, nema mi sekire. Evo ih, dobro tu. Sad ćemo da srušimo ovo kamenje, pošto nam treba... Znači, treba nam 1, 2, 3, 6, 7, 8. 8 kamenja mi treba. Da bi napravili mač i to. Fuck off. Znači, moram malo da se opremim napaljeni zombi s svih strana. Fuck. Ok, evo ga. Ok, krampa. Ovo. I ovo. Fuck, nije se trebalo da ispane. Evo ga. Znači, sve smo napravili, ovo mi ne treba više. Nije ovo. Znači, sada možemo da siđemo dolje bez nade da će nas neko ubiti. Sada ćemo malo da izmajnamo, da skupimo malo resursa, onda ćemo da se granimo bazu dolje, pošto ne želim bez resursa da pravim ništa. To nikad ne valja. Da se pravi ništa, znači imamo 7, znači nam treba 8. U stvari ja ću full
stol tek da napravim. Fuck, evo ih i zombi i ovo djavoli. Vidi ovog malog. Fuck, on se ne zapaljuje. Fuck off, znaš. Fuck, lag. Kako mu ubiju vas? Jesi mi izrezao? Hvala. Zatvori mi samo vrat. Shit. Pukaj. To, brat. Nice. Brate, što je, ne mogu se približiti pećini. Znaš što ću da napravim? Sad ću da uzmem krampu i da srušim masu blokova. I da napravim dolje zid da ne mogu da pređu. A zapalio se, daj da spomu. Znači da ne mogu da pređu. A vidimo... A da nađemo ništa. Koliko imam zidova? Ok, nice, mogu. Dovoljno da napravim jedan zid. Fuck, zapalim, pomoć, da. Ok, umre. Ti mi praviš problem. Fuck, help. Nećeš kad prolaziti. Ne, više... Evo. Nećem više prolaziti. Djole. Vidi. Fuck, polo srce. Šta sam sam mislio da radim? Znači, da srušim malo avion. Znači, 8 mi treba kamenja. 8. Još jedno, evo ga. Ja nemam uglja. Fuck. Treba mi uglja. Šta će da radi? Ništa rušiti drugo. Tek sam dobijem ovdje. Treba nam meso. I da uzmem vuda, pošto ne znam kako ću da ispačam ono bez vuda. Fuck. Ok. Znači, jedan mi se jedva ispače. Jedan. I to jedan. Ok. Ok, 2, znači dovoljno imam za mač dolje ove mobove da ubijem. Ok, znači sad ću da napravim jedan... Čekaj, idem dalje da ih ubijem. Pošto me freaking nerviraju. Fuck. Ok. Ja ne znam dok ću. Znači ja moram da siđem i sve da ih pobijem detalj. Daj Bože da mi to idu maču, daj Bože da mi idu... Fuck, nije mi to maču. Fuck. Shit, man. Jebe s tim. Sad kako ću dolje sa... Brate! Jebe se.
Ovdje ne više ima skeleta, ne primijetio sam. Fuck! Ja ću da pogasim mobove dok ne sakupim mate. Znači, brate, ne možeš ih pobiti, šanse nema. Eto tako, sakri ih, nema lakše. I naravno, Creeper kad pukne, ode mi itemi svi. Joli, sami ovi mutovi ostane. Glupi. Mač. What the fuck? Brate, ništa mi nije ostalo, bukvalno. Ne mogu li što ođem da napravim? Ok, nice. Mastiku. Ok. Ok, sad mi treba ovo. Help, I need a body, help. Trebam da skupim masu irona. Onda tek možemo da pravimo kuću. A to ću namo gore, mislim, pri vrhu, neću ođem u pećini. Što fucking me mobovi nerviraju. Luđa bića nisam vidio. Oh shit. Zašto govorim stalno oh shit? Navika. Veoma velika navika. Znači skupljamo još ovo i idemo da pravimo kuću. Mislim, bazu. Kako je nazovem? Help, I need the body, help. Ok, sad krećemo u pokor, mislim. Ok, evo ga. Ovdje nema 1, 2, 3. Ok, evo ga. Idemo gore. Znači ovo ćemo da pokrijemo. Ali prvo da srušimo ovo. Pošto nam trebaju stonovi. Mislim cobblestoneovi. Pogrešno da mi shvatite. Znači ovako ću ja ovo pokrijem. Fuck, nema više cobblestone. Ovdje ću malo da rušim. Ja. I help, I need a body, help. Ja mislim da je dovoljno ovoliko. Mislim, u stvari nije. Treba mi sa ove strane zida napraviti. Ok, i ovdje sad da napravim. Znači, bukvalno da sam zatvoren. Ali ja nisam zatvoren, tako da. Aj, kad sam već započeo ovo, znači, hoću detaljno da završimo ovo. Šta sam započeo?
ću da mi se primaknu bazi. Mutaci. Evo ga. Znači ovo je dobro već. Punim sad. Tako. I ovo je tip top sa bazi. Sad kako ću režiti. Sad kako ću... fuck, ne više luka. Dobro, ulazit ću na teži način na izlaz, što sam najlakši. Sad mi treba vuda. Da napravim čestito. I završavam epizodu. Pak nije to tako. Imam čast za ponijeti, ako može, mislim 2. Ok, evo ga. Znači sad ću vam sve da postavimo da se vidi da je tu završeno. I to je bilo to ljudi za ovu epizodu. Ako želite još ovakve epizode, ostavite like. Ako ste novi na kanalu, subscribeujte se, imamo 16 suba i 230 pregleda, mislim, pošto slabo rastemo. Šalim se. Znači, ne možete odmah tako popularno da stigne preko noći, to svako da zna ko će da pravi YouTube kanal. To je bilo to za ovu epizodu. Sljedeća epizoda pravimo kuću na oprilike ćemo da krenemo ujutro i da stignemo uveče i da prespavamo i tek tamo da počnemo da pravimo kuću. I tako da, ako ste uživali ovu epizodu, obavezno ostavite like po drugi put, šerujte klip i ako ste novi na kanalu, subscribeujte se. I to je bilo to od Vexus CG, a vi imate jedan veliki pozdrav do sljedećeg klipa. Pozdrav! Baby, can you